Kao što građani sami su se uverili da poslednjih, ne znam tačno, ali sigurnih poslednjih 10 godina je bilo problema sa vodosnabdevanjem Ljiga, bile su restrikcije, bila je nestašica vode. Mi smo po prvi put uspeli da obezbedimo svim građanima u naseljenom mestu opštine Ljig dovoljnu količinu vode. Znači, imali su i niži i viši delovi vodu. Ja sam zbog toga srećan što smo uspeli to da rešimo. Nećemo otkrivati kako smo to rešili, to građane ne zanima niti interesuje. Njihovo je da imaju vodu, prvenstveno naše je da uspemo da obezbedimo njima vodu, da im obezbedimo uslove za život. To mi i činimo, to smo mi uradili u proteklom periodu. Bitno je da građani imaju vodu. Ja zato sam i rekao i najavljivao da ćemo raditi vodovod, ali sam se nadao da ćemo rešiti ovaj problem koji smo rešili, da građani dobiju vodu. Možda je to pomoću trika i izvedeno, ali stvarno su građani dobili vodu i imaće vode dovoljno, a vodovod će biti rešen sigurno, jer sve što smo obećali, to smo i ispunili, većinu stvari smo ispunili. Ima tu par još sitnica koje nismo ispunili,